je danas izvršili što je tako druga nema. Te velike reklame izvršite u... Ja stola ga u pet. Ja ti to uzdužu, ja da ga da ne se... Ja sam da smo danas odgovorili za pričati i za vaše zemlje. Tačno da, uvidite da je to Rom Banja Luka, da, pa da ti su vam vaše uvrši. Na, tako mi je bil video, da, da bi je to Rom Luka. Hvala. Da, da. Gospod.